Manastir Tumane, Tumani ili Tuman. Najmnogoljudniji muški manastir u Braničevskoj eparhiji ljudi zovu na sva tri načina i svi su u pravu. Može i Tumane, i Tumani, i Tuman. Tako su mi rekli kada sam obišla ovaj manastir. On ima najmlađe bratstvo. Većina monaha ima između 30 i 40 godina. U potrazi za pričom, otišla sam da vidim kako je to manastir Tumane postao jedan od najposećenijih manastira u zemlji u koji godišnje dođe milion ljudi, ali i da čujem čuda kojima su svedočili živi ljudi. Molitve upućene Svetom Zosimu Tumanskom i Jakovu leče mnoge bolesti, a svedočenja ljudi koje ćete čuti u Vikend jutru, upravo sad, govore o tome kako su ovi sveci vratili u život one koje su lekari odavno otpisali. A uz pomoć vere i molitve danas su ti ljudi živi. Sa nama su ovoga jutra Milanka Živanović, Mina Serafimović, Jovan Srbulović, a na Skype liniji uskoro ćemo uključiti i Nedu Glišić. Dobro jutro. Dobro jutro. Hajde da krenemo prvo od vas. Šta se vama, Milanka, dogodilo? Evo, mene se dogodilo, da vam kažem, prošle godine, negde 8. novembra, na levu stranu grudi izašao je čep veličine lešnika. Otišao sam od doktora na ultrazvuk, doktorke, ultrazvuk uradila je i to je prikazalo da ima. Zakazala mi je mamografiju. Čekali smo mamografiju, došla sam, baš je bila Presveta Bogorodica, ja sam sa verom i ljubavljom prema Tumanima i Bogu otišla u manastir Tumane na službu. Bila sam na službi, na pričešću, na čitanju molitve za zdravlje, molila se ko Zosima, ko Svetog Jakova, uzela ulje pomazanje, sve to obavila i došla kući, čekajući dalje kad će me pozvati na mamografiju. Otišla sam i drugi put, isto tako obavila i molila se i sve prečestva se došla da bih ja, kada sam se vratila iz manastira Tumane, noću usnila Svetog Jakova. Bila sam u isposnici u planini. Obavezno kad odem u manastir, odemo goru planinu. I zove me, priđi, i uzeo je bosiljak ovako i ovako me je sve kropio vodom. Sve me je kropio vodom. Ja sam se to negde u podne setila da sam to sasnila i ćutala sam. Nikom ništa nisam pričala. Nakon 4-5 dana doktorka me je pozvala, Bežaninska kosa, Biljana Sredić, da snimim grudi tamo. Otišla sam na snimanje, znači na tu mamografiju i to sve. Kada je to uradila, toga čepa više nije bilo. Ne, rezultati odlični. Draga moja kaže, rezultati su ti odlični. A rekla sam je da sam otišla za Tumane i ona je rekla, pravu si, samo idi. Sa verom i blagoslovom treba poći ako imaš volju. Imaš volju. To je jedinstveni, da vam kažem, manastir u Tumanima koji je mali ostrug pored Dunava. Mali ostrug pored Dunava. Vratit ću se na vašu priču. Da čujemo sada i priču Mine Serafimović. Mina, dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Moja priča sa bratijom manastira Tumane počinju još davno, faktički pre nego što su oni došli u sam manastir. Došla sam nekako sa njima kad je taj manastir bio i dalje mali i ne preterano razvijen i kasnije kako je vreme prolazilo sve više naroda je dolazilo prosto tu kao da se poklone i prosto hodočasničkim putem. Hvala Bogu, mlada sam, zdrava sam, nisam imala nikakvih većih problema. Međutim, u nekom trenutku prošle godine, maj je bio mesec, dijagnostikovana mi je na levom jajniku cista veličine 9 cm, kao šaka. I naravno, u tim pregledima, razgovorima sa lekarima, rekli su da ona ne može otići sama od sebe, da mora da se odstrani hiruškim putem. Ja sam se naravno plašila toga. Prva stvar koju sam pomislila kad su mi dali samu dijagnozu jeste da pozovem upravo oca Dimitrija u manastir Tumane i da molim za pomoć i da pitam šta mi je činiti. On mi je rekao, pitao me da li imam to ulje iz kandila iznad kivota, stoje kandila sa uljem i ja sam rekla da imam vočicu kod sebe. I on me je posavetovao da budem u miru, da se molim od sveg srca iz dubine duše svoje i da pomazujem bolno mesto tim uljem. Tako sam i radila nekih 10 dana. Međutim, bolovi su bile nesnosni, nisam ni radila u tom periodu, tačno se sećam. I nakon 10 dana odlazim na kontrolu da se ustanovi kad ćemo da zakažemo hirušku intervenciju.
Da, prvo je cista bila 7 cm, na toj kontroli ona je 9. Porasla je za 2 cm. U svu moju veru, molitvu i pomazanje doživjela sam prilično veliko razočarenje. I tad sam naravno ponovo pozvala telefonom i, mislim, plakala u očaju, potpuno bila. A on mi je samo ponavljao jednu istu rečenicu, kaže, samo ostani u miru, spokoju i moli se iz dubine duše svoje i ja znam kako će se ovo razrešiti. Tako je bilo u stvari. 2 dana kasnije odlazim u bolnicu, zakazan mi je termin za operaciju, pripreme su u toku i poslednji taj ultrazvuk koji rade. Doktorka gleda, gleda u snimak, gleda u mene, zove drugog lekara, oni su se skupili tu da u stvari vide šta se desilo. Na kraju su mi rekli da ciste nema, da sam u potpunosti zdrava i da mogu da idem kući. Tako da se još jedno tumansko čudo desilo i apsolutno sam sigurna da se to dogodilo upravo mojim molitvama Svetom Zosimu i Jakovu. Kako? Mogu da zamislim samo šta se desi u tom momentu kada čoveku lekar da nekoliko dana ili meseci u životu i kada doživi da to zlo, to nešto što je bilo u njegovom telu nestane. Jovo, vama se često obraćaju ljudi, zovu vas, govore vam brige. Negde ste vi prva linija tamo u tumanu, prvi čovek koji čuje da neko ima problem pa usmeri tamo gde treba, da kažem narodskim jezikom. S kakvim sve slučajevima, Jovo, ste vi susretali? Teško je opisati sve te doživljaje, znate. Oni su tužni. Tužno je kad čujete jednu tragičnu priču i papa iza pomoć. E sad, od zavisnosti od ljudi, nekome je potrebno saslušati ga. Samo nekoga i usmeriti ka svom, ka moru. Moje je da primim, da saslušam onoga koji je u očaju, u veri ili u plaću. Imamo kada plaču, znate. Pa je to teško smiriti i pustiti da priča svoju priču i svoje probleme. Kada dođemo do tog stadijuma, onda usmeravamo na molitvu. Svakako zapisamo imena. U stvari oni su najviše javljaju da bi zapisali imena koja bi bila na molitvi monasima data da bi se monasi imali. E sad, to je... Koja je najstrašnija priča koju ste čuli? Čujte, ima ih mnogo. Dajte neku. Opredelite se za jednu. Cela porodica. Zamislite, kad čujete da je jedna cela porodica bolo od raka. Da cela porodica bolo je... Cela porodica. Otac, sin, majka, deti. To je ono što je najtežo u svemu kada čujete da su deca bolesti. E, to je ova teška priča. To su teški trenuci koji jesu tako. Kaže, ljudi koji jednom odu u tuman, taj manastir stvarno doživljavaju kao svoju drugu kuću. To je neverovatan jedan osjećaj. Ja sam taj osjećaj samo imala i dan danas imam kada odem na Ostrog. To su emocije. Ja to smem iskreno da kažem i znam da moji gledaoci mene razumeju. To je jedna... Kada osjećaš da pripadaš negde, to mogu da razumeju verujući ljudi. Da, velika vera. Da. Velika vera. Vera pomera i planine. Da. Jer čovek kad nema moć da promeni stvari koje ga nerviraju i nepravde koje preživljava, njemu samo ostaje da veruje. Da. I tom verom čovek pomeri planinu. Jel imamo na Skype liniji još jednu ženu, Nedu Glišić. Nedo, dobro jutro. Jel se čujemo i vidimo? Zdravo. Zdravo, Nedo! Dobro jutro. Dobro jutro. Samo da proverimo da li nam zvuk funkcioniše. Nedo, jel se čujemo? Funkcioniše, ja vas čujem. Odlično. Nedo, ispričaj nam koje čudo se tebi dogodilo u tumanu? 2 godine dijagnostikovan mi je karcinom dojke. Tako jednog teškog oblika, galopirajućeg tipa. Mnogo nadem. Uprosto zatim odlazim u manastir Tumane i molim se, čujem da je u tom trenutku nemoguće da se ostvari u realnosti. Koje za karcinom prosto nestane iz mog organizma. Plače iz svetog zima 2018. godine i posle toga te koje sam radila na svakoj je pokazivalo da karcinoma više nema.
Koliko su ti lekari davali života? Pa boga mi ne mnogo. Jedno, dva, tri meseca možda. Ako hemoterapija ne deluje, jako malo vremena. I čekaj, Nedo, kako si ti čula? Interesuje me taj moment da ti rešiš da odeš u Tuman. Ko je tebi to rekao? Koja je pre toga gledala jednu emisiju. Hajde da pokušamo da uspostavimo još jedan put vezu sa Nedom dok mi nastavimo priču. Probajte još jedan put Nedu da dobijete da bude bolji Skype. Jovo, izvolite. To su ti lepi trenuci tih poziva. Znate, kad osjetite jednu radost, veselje, ushićenost i blagoslov, jednostavno sreću kada su shvatili da su isceljeni. Da su isceljeni molitvama svetitelja i njihovom verom, kao što ste rekli. Ono je preduslov i samoga i isceljenja. Tada su svi i zahvalni. I oni koji su to doživjeli, ta čuda isceljena. Ja želim da istaknem ljudima da ste svi čovek koji ste rođeni bez jedne ruke. Da. I oni sad to možda ne vide, ali vi ste i ovo. Da. Sposobni. Od 90% ljudi koje ja sam do sada u svom životu upoznala. Vi sa vašom jednom rukom ste ostvarili nešto što neko sa dve ne može za ceo život. Ste vi svesni toga? Pa da, ali Bog je to. To je Božja promisao. Kao što i ovo vidi što se dešava, jeste Božja promisao, tako je Božja promisao da me nagradi tim stvarima kojima sam i nagrađen. Tako da ja imam i divnu porodicu, divnu decu, unuke. Meni je život u potpunosti ispunjen. Ono što me privuklo ka Tumanu jeste vera. Vera. Kako ste li čuli za Tuman? Pa došao sam par puta, ali kada dođete u Tumane, vi ste vezani za Tumane. Tu više nekog rastanka odvajanja od Tumana praktički ne postoji. To je tačno. Imaš zov da te nešto tera opet. Da. Da vučete. Prosto taj manastir te prigrli. Vučete volja. Znam šta govoriš. Vučete blagoslov. Izvinite, moram ovo naglasiti. Bez obzira što naši oci besede i tokom svakog puta da je bitna stvar ići u svoju parohiju, znate. I da lepo je doći u manastir. Svakako treba biti u svojoj parohiji i biti sa svojim sveštenicima. Međutim, ono što je činjenica, a jeste da se dešava... Šta ćeš kad srce vuče na ostrog, srce vuče u Tuman. Božja blagodat u stvari. To je Božja blagodat koja je data da se ovo vreme projavi taj manastir kao jedna velika svetinja i ona tako deluje tim čudima, zahvaljujući Bogu i svetiteljima, i normalno je da se ne može drugačije. Da, da se vratimo, Milanka, na vas. Dakle, šta se događa? Vi ste se molili u isposnici, ste rekli. Da, i u isposnicu obavezno kad odam u manastir Tumare, pored Zosima i pored Svetog Jakova, kad se završi služba, pričešće, molite za zdravlje, ja obavezno idem u isposnicu, u planinu. Isto se pomolim i onda idem kući. I kad ste videli da vam je nestalo, kao rukom odnešeno na dojke? Kad sam ustila tog sveca da me je tako kropio tom vodom, ja sam napipala i ćutala sam. Nisam samo smjela sebi da kažem da to nema. Samo sam ćutala i čekam kad će da me pozovu na magnetnu rezonancu. Kad su me pozvali, ja sam doktorku zamolila da to se uradi i rekao daj da mi što pre samo javiš. Ona me zove i kaže, draga moja, ništa nema. Ja imam kontrolu za mjesec i po dana. Vidit ćemo šta dalje teče. Razumete? Vidit ćemo šta dalje ide. Znači, nestalo je. Da. Šta manastir Tuman sve verom leči? Dakle, najgore oblike bolesti? Da, ja mislim sve moguće vrste bolesti. Šta je sa porodom? Da li leči žene koje ne mogu da ostanu u drugom stanju? Da. Mi smo uradili priču, ali ne možemo da je pustimo. Imamo neki... Imali smo priču o... Mogu li ja? Evo, vi ćete da ispričate tu priču i ovo. Ne, ja bi drugu. Drugu ćete vi. Ajde, ja ću ovu koje je trebalo. Da, možda ćete uspjeti da uradite taj deo. Možda je uspjelo, da. Evo ovako, sad je... Upravo smo dobili jedno svjedočenje iz Italije. Gde je bračni par koji je iz naše zemlje otišao na rad u Italiji. Ali je... To je bilo... Ali je... Nisu mogli da ostane u drugom stanju. Pokušavali su sve, van telesnu oplodnju, čak su im doktori predlagali da budu podvrgnuti i drugim ekspertima medicine. Oni nisu.
nisu, jednostavno su se razočarali, patili u toj patnji, saznaju za manastir Tuman. Dobro. Kada su saznali, oni hrle ka Tumanu. I svako, kad čuje o Tumanu, njega nešto i povuče. Ne čuje on slučajno o Tumanu i dolaze u Tumane na molitvu. Posle mesec dana saznaju da je u drugome stanu. I to nije jedini primjer. Toliko tih primjer imamo u kojima su se desila ta, da su obezetni ta čuda, takozvana čuda, odnosno Božija ljubav prema tom paru ili nekom bolesnom, da ih ne možemo malte ne nabrojati. To je svakodnevno malte ne. Da. Hajde samo da čujem, Mina, jel znate vi još neka čuda koje su vam prepričali ljudi, osim ovo koje se vama dogodilo? I kako ljudi reaguju kad ispričate ovo vaše? Naravno, ima raznih ljudi. Prosto ima ljudi koji su vernici. Ili imate još neki da izvojite slučaj? Od mojih ili od tuđih? Od tuđih? A imate još od vaših? Imam još. Šta imate još? Neka bude tuđih. Ovaj, najveća priča koja mi je ostala u sećanju jeste vezana za jednu devojčicu koja nije mogla da govori. Nažalost, nisam bila prisutna kada se to čudo desilo, ali kasnije sam od otaca čula svakako i ova koji je tamo zna. Devojčica nije govorila, mislim da je imala oko 5 godina i nije dete progovorilo, imalo je neki problem medicinske prirode, prosto nije govorila. Naravno, došla je sa porodicom svojom, baka, mislim da je bila i majka. Čitali su i molitvu za zdravlje na kivotu Svetog Zosima i dete je bilo u miru. I nakon te molitve izašla je u portu crkve. Ništa se onako značajno nije desilo u tom trenutku, ali dete se samo u jednom trenutku okrenulo i reklo hvala oče. Tako da ima, čuli ste, jeste čuli za priču? Da, da. Ja sam se sva naježila sad ovo kad si ispričala. Isto, ima puno tako lepih momenata u Tumanu. Tuman je jedno mesto gde je jako veliko prisustvo Duha Svetoga. Monasi koji su tamo, naši oci, duboko su u liturgiji, u pričešću, u narodu, prosto Božju reč sprovode do naroda i nekako uvek kogoda je došao tamo, dočekan je kako treba, čuje istoriju, čuje kako je nastao taj manastir, šta se dešavalo u njemu. Gospođo Milanka, kakav vi slučaj imate vezano za trudnicu koju ste odbili? Neću spomenuti ime. Dugo godina nije mogla da ima dece. 9 godina. Ja sam ih stalno molila, hajde kad pođem ja da vas povedem. Pođite, pođite. I nakon pošla se. Ona je samo 2 puta bila na službi, čitana molitva za zdravlje i Bogu hvala, 7. mesec trudnoće. Sjajno. Kratko i jasno. Ne, htjela sam prosto da kažem svim onim ljudima koji jesu verni, koji imaju potrebu i nekakav problem s koji nisu do sad mogli da reše, da ne odustaju prelako od toga, nego prosto da probaju da nađu način da odu tamo. Prvenstveno, to je jedan prelep izlet za decu, jer ima mali zoološki vrt, jer je taj manastir urađen fantastično. Imamo samo jedno uključenje vezano za isplatu penzionera 100 evra koje uplaćuje država i onda ćemo da pustimo priču koju dugujemo našim gledalcima, priču o tome kako je porodica koja je 15 godina čekala da dobije dete, dobila porod nakon molitve u manastiru Tuman. Mi smo već 13 godina u braku, nismo imali dece, probali smo sve i jednostavno čuli smo tako za manastir Tuman, ne znajući još kakve je to svetinje i to. Mi smo se jedan dan tako sam ustao i jednostavno nešto je reklo, pa ide da idete tamo. I tako se dogodio taj odlazak do manastira, ne znajući ni put, ništa, jednostavno to je nešto jače od, ne mogu da kažem šta, jednostavno se to desi. Jednostavno put nas je vodio, došli smo kao da smo 100 godina dolazili ovde, došli smo u manastir i ušli smo, odmah je liturgija počela i mi smo ušli unutra, ne znajući, obično oni su nam dali neke sveće koje mi držimo i liturgija se održala. Kasnije, pošto smo razgledali kivot Svetog Zosima i Svetog Jakova i manastir unutrašnjosti i tako, videli smo bračni par koji je stojao sa strane gde je otac Teofil čitao molitvu za porod. Ne znajući, mi smo stojali tako pored i jednostavno tako se to desilo. Kasnije mi odlazimo, izlazimo iz manastira, stoji sveska u kojoj se pišu želje i
Ja kažem da pišem ja, supruga kaže ne, ona. Ja kažem ja ću da napišem, ja napišem Saša i Mina i jedna beba i zatvorim svesku. Pa posle mesec dana otišla je na rutinsku kontrolu kod ginekologa, ne znajući ništa. Kada je izvadila krv i ovo, ona je gospođi rekla, pa vi ste trudni. To je bio šok za nas, jer supruga je imala tosmog plazmozu gondi i to je neki parazit koji napada, napada bebu, čim supruga ostane trudna ovo. I mi smo, koliko smo bili sretni, toliko smo se i plašili. Međutim, odlazimo, vadimo krv u Beograd na infektivnu kliniku i rezultati su odlični, infekcija je prošla, prosto neverovatno. Posle toga bili smo, supruga je ostala trudna, došli smo ovde, bili smo za Uskrs i 13. novembra prošle godine rodio nam se Bogdan i evo sad ima 6 meseci i evo došli smo da oca Teofila i igumana Dimitrija upoznamo sa tumanca malog, sa Bogdana. Mi jednostavno, posle svega što nam se desilo, verujemo u Svevišnjeg, verujemo u čudo, verujemo u oca Zosima i u Jakova. Znači, to je nešto jače, ta vera. Jednostavno, ovde se ne dolazi zbog nekog razloga, nego dođete jer verujete. Mi smo došli, sticajem okolnosti, verovali smo u to gde smo došli i eto, desilo nam se nešto što smo čekali čitav život. Želimo ovim putem da svim parovima koji nemaju porode, nemaju dece, jednostavno dođu sa verom u manastir Tumane i ako su pravi i čiste duše, san će im se ostvariti, nama se ostvari. Gospođo Milanka, šta kažete na ovo što ste čuli sad? Šta da kažem? Manastir Tumani, to je prava istina ono što pričaju i što sam ja rekla. To je, znači, doživjela sam preko svoje kože, a i oni su preko njihove. Znači, to je prava istina. Jasno. Prava istina, tu nema šta da se kaže. Vera u Boga, ljubav prema Bogu, da veruješ, kreni. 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 Kako mi se dopada, eto, jedno novo saznanje, da smo iz istog kraja, to je taj temperament. Baš tako, kreni, baš tako. Da je čovek borac i da kad je najteže ima da ustane i da pobedi. Ja sam krenula sa verom. Kad je najteže mora da pobedi. Sa verom u Boga, od uvek sam to volila. Idem ja i po našim crkvama i manastirima, ali tamo kad odeš jedan puta, ne odvajaš se. Da. 2 meseca ja prošetam. Da vam kažem, to ti je duhovna ekskurzija. Duhovna ekskurzija. Jeste, prošetam se, duhovna ekskurzija. Tačno tako. Živite otvoreno more. Ako ne znaš da plivaš, potopit ćeš se. Pa gotovo. Ili te potope ili naučiš da plivaš. Ili ti potopiš njih posle kad naučiš da plivaš. Da, baš tako. Dobro. Kao potvrdu ove reči što je gospođa Mila rekla, da vera čini, jel te, čuda. Sve. Ovo što ću vam sad ispričati jeste jučerašnji ili prekjučerašnji događaj koji svedoči da je čovek iz Turske, znači drugi... Turčin. Da, Turčin. Druge vere, to je jako važno da naglasimo. Druge vere u ispovesti. Ali Bog jedan. Došao, isti. Došao u pomoć Tumanu. Saznao je preko svog prijatelja da manastir Tuman čini čuda, da su svetitelji takvi koji imaju blagodat od Boga datu, da isceljuju ljude i on je predložio prijatelju da dođe za brata koji je bolao od kancera pluća i doktor mu nisu davali ni 10% šanse života. Da poživi. Da. Shvativši da je to jedini spas, on je krenuo, došao Tuman iz Turske, bio na molitvi, pomozivo je brata kad se vratio uljem iz kandila Svetog Zosima, ono što pričamo. Kako je izgledalo kad je on ušao u crkvu, ne zna našu veru, ne zna ništa o nama, on je musliman? Da, sa svojim prijateljima. Ali, što je bitno? Bitno je da je njega, da Bog nije stao samo na našoj veri. On je lečio to iz cijelog Turčina. I ljude koje su druge veroispovesti. Da. To je sjajna priča. I šta se dogodilo? Izlečio se čovek? Da. On je bio operisan tri puta. Zadnja operacija je trajala 13 sati, pa u komu. 4 dana posle kome, kad su uradili rezultati, doktori su ostali u šoku. U šoku. U šoku. Locirao se taj tumor na jednu tačkicu koju su vrlo lako izvadili. Posle 2 dana je ustao i kući. I želi doći da se zahvali tumanskim svetiteljima. Ovo je neverovatno. Da. Da, neverovatne životne priče. I za kraj,
Mina, što želiš ti da poručiš? Želim da pozovem sve ljude na sabranje, na molitvu, na liturgiju, da odlaze manastiru, pogotovo kao porodica, zajedno svi, jel da? Jer taj manastir nekako je prosto kao od Boga spušten u podnožje Homoljskih planina. Priroda je fantastična, reke, voda. Naravno, na Isposnici koju je gospođa pomenula ima izvor pitke vode. Nikada takvu vodu niste pili. Da, postoji Zoološki vrt, postoji neki park za decu. Usput je i Srebrno jezero ako se ide sa severa Srbije. Tako da mislim da to može da bude jedan fantastičan duhovni izlet, ko što reče gospođa, duhovna ekskurzija. Da, gospođa Milanka, vi ste dali najbolju definiciju, najbolju sintagmu. Duhovna ekskurzija. Da. Ja to tako zovem, duhovna ekskurzija. Da, to je i raj i za dušu, i za srce čovekovo. I kada imaš problem, imaš da kažeš nekome ko to neće da zloupotrebi. Mi živimo u vremenu gde se ljudi naslađuju kada vide da drugi čovek pati. I manastire žive kada smo mi i vernici prisutni u njima, tako da dajte da širimo ljubav i da ih obilazimo redovno. Hvala vam puno što ste govorili za Vikend jutro na Happy-u. Mi ćemo nastaviti sa ovim... Mi ćemo nastaviti sa ovim pričama. Ovo je samo početak. Dovodit ćemo ljude da pričaju čuda i da govore na koji način vera pomera planine i rešava sve probleme. Hvala vam puno. Ići ćemo na reklame, a posle reklama tema kada štrajkujete, zašto krišom ručkate? Na tu temu četiri... Znam da sam vas nasmijala, pa to sam i htjela. Pa kako drugačije da se priča o ovoj temi? Ministar Aleksandar Vulin, zatim narodni poslanik Ševarlić koji je štrajkovao glađu, Đorđe Milićević, narodni poslanik i gospodin Đurić kao i Dejan Vuk Stanković, analitičar. Čekam vas u studiju. Dakle, kada štrajkujete, zašto krišom ručkate?